I pozdrav 200, ja sam Ivan Pro Gaming i danas ćemo igrati FIFA 13, El Clasico, Real Madrid protiv Barcelone. Evo sam rekao tu. Ma šta ja ovo zamaram ovdje? Ajmo da krenimo na takticu. Samo sekunda, smanjimo zvuk. Tako. Sad možemo da krenemo. Nadamo se da ćemo pobediti. Ovo je inače moj prvi klip koji ne laga na mom kanalu. Prvi klip. Ajmo vratiti, izvinite što nije bilo, što nisam uploadao nekoliko dana. I šta još da kažem, da snimat ćemo ovu FIFA 13 zato što mi ne laga, snimat ćemo drug serijal FIFA 13, snimat ćemo Ultimate Team, kao što sad trenutno serveri ne rade. I tako, ajmo da se vratimo malo u utakmici. Gol! Već! Higuaín! Idemo! 11 minut. Gol! Higuaín. Ajmo. Još, napadni! Ronaldo! Ajde! Bravo, ok. Dodaj, dodaj lepše to. A lepše dodaj. Ajde bre. Tako. Evo ga. Tamo, bravo za loptu. Gazi ti. Šut, gol. Drugi gol. Šta je ovo? Se vidi 5-0. Trebali smo neki jači klub da izaberemo, Juventus, nešto tako. Ajde, ko je ovo? Di Maria, Angel. Di Maria, brze Di Maria, ide Di Maria šta je ovo? Kako šutno tu čovjek, žalosti. Ovo nije smiješno, žalost. Da te njemu ubacimo šutnu loptu tamo. Ajde, napadni ga bre. Sad, drži se dres. Ovo, ko je ovo? Kao je bio. I bre, prebaci ga bre. Još. Nema kome, nema gdje. Bravo. Iza, još. Napadni. Uzmi loptu, bre. A uzmi loptu. Ti. Ajde, bravo. Gazi, Rocky, ide Ronaldo gura Ronaldo loptu, onda gura ovaj za Higuaína, onda Higuaín gura Piolu. I bože, ajde, napadni.
ajde. Ajde, nešto sam se zamislio, izvinite što sam pitao, evo ga igu, Ronaldo. Otkud Ronaldo, na desnoj strani, Ronaldo. Gubi loptu, bravo Ronaldo. Sad uzmi loptu, uzmi sad loptu. Ronaldo, moraš uzeti loptu. Izgubio si, bravo Ronaldo. Sad kad da si izgubio. Da, iza mene strane. Di Maria, evo Ronaldo desno. Evo Higuain vuče loptu, Higuain ide, Higuain prodao, centar šut. Bre, kako očekiva bio centar šut. Treba sam još malo da povukam loptu. Evo poluvremena, ljudi moji. Evo poluvremena. Idemo na drugo poluvreme. Ajmo, guraj. Ništa nisam to trebalo da uradim, nema veze. Ajde, ajmo na ultra-attacking. Hoćemo 3 komada, dobro. Ajmo, Alonso. Probati se Alonso, šta je ovo bilo? Neće finešati. Neće. Ajde, ne sme. Ide ovaj za malo. Sad ćemo njemu. Sad ćemo gudne sve. Jedno. Pođemo sve. Bravo Kasiljac. Otmimo bre loptu tu, ova. Šta tebe i mjesto zašto? Ajmo. Ajde bre. Bravo, tako. Pa šta kome dade loptu bre, si normalno dečko. Još, ajmo, još, gurajmo. Šteta nije prošla. Napadni ga Pepe bre, tvoj Pepe, tako. Guraj ti njemu, ti guraj njemu, a ti guraj ono tamo, a ti šutni. Gol bre, tako. Tako je, 3-0. Evo 4 je dosta, 4 je dosta, zato ovo znači da sam i ono odvalio skroz. Ajde, još, napadni, još napadni. Op, jo. I kakva greška, i moja greška. Nisam tu uzeo loptu. Nema veze. Bravo. Šta bravo bre. Bravo loptu. Gazi, lepo. I izgubio loptu. Nema veze. Ajde, tako. Opa. Bravo loptu. Tvoja bre. Ko je Ronaldo? Ne može preći. Mora da vrati loptu. Mora da je vrati. Evo nije teo da je vrati. I zato ti sad da primi gol. Kazni ga Ronaldo bre. Ronaldo! Pojem kako si izgubio loptu. Ne mogu. Lepota! Treba je ranije da se ubaci. Ajde, Alexi, Sanchez, izlazi napolje, uče Pedro.